Pozdrav youtuber i Maksimo, ovdje došli na klip, došli da igramo Twisted Song posle mjesec dana, ajde da mi krenemo da igramo. Prošli klip i prošli nevjerojatno smo nevjerojatno uspješno, oborili smo dva puta rekord, ajde idemo gdje se to gleda, uff, nemam pojma. Gdje se rekordi gledaju ovdje koliko imamo odključenih hora, oko 85.000 bajal. A, znači sve odključamo mislim, ili ne znači, bajal znači, baj znači kupiti. Možemo i ovako na strelicu, ja sam tako. A možemo i ovako da kupujemo. Treba sam da pročitam, ali ajde. Imamo 13.000, možemo sad jedno da kupimo. Dobro, ajde da ja ne smaram više, da vidimo šta smo mi tu uspjeli u prošlom klipu, samo nađem gdje su rekordi. Dobro, ajde, sad znam napamet, ajde vidimo. Vidite što smo mi uspjeli u prošlom klipu, 89.340, to je novi rekord, oću dan za pokušanje, imamo 90.000. Ako je to moguće, ajde da krenemo mi da igramo ovako, polako. Da ja ne spavam više, ajde ovog puta malo da promenim, nego krenemo prvo ovako. Ovako ćemo da krenemo danas. Ali ćemo završiti u kičunu. Ajde pokušamo ponovno da obrnemo rekord, ako uopće ne moguće. Da ljudi, imate još narednih 5 dana svaki dan klipa su u oktobru, prošli put nisam bio aktivan, pa ajde da ove godine malo budem aktivan, sad danas je subota 5. oktobar. Da, danas je subota 5. oktobar i pokušat ću što češće da, zato sam sad tako aktivno zadušao prošli klip, sjećam sam na prvo pauzu ono 22. do 5. oktobra, sjećate se. Eto, pa sam od tog puta nadoknadio sve te datume što sam popustio, samo nisam 25. i 27. septembar, nisam tad imao nakon snagi i život sa snim video, ali eto, pokušat ćemo da hrdimo sve datume koje smo propustili u prošloj godini. Tako da, ajde da mi nastavimo, uuuu, dosta datuma maksimum, ajde da mi nastavimo. Imamo 64.000, skor. Ajde. Sad, ajde još dva. Dum. 74.450, nije loše, ali moglo je bolje. Ajmo ponovo, da krenemo, da... Želim ovaj video da izbacim u subotu 5. oktobra, ko to izbacio na ovaj video? Yo boy Sipi! Pogledat ću ga posle. Znači Sipi, subota 5. oktobar. Dobro, ajde mi sad ajde da igram u kitchen! Kitchen! Kitchenu. Čekaj da sklonim. 2 minuta snijamo i 30 sekundi. Ubaci ga unutra! Mogu maksimalno se sad potrudim. Ajde. Ajde. Ovako. Razbio ove ore, prije nego što oni tebe razbio. Što oni sori, ne mogu da me razbiju. Ovako, treba. Idemo. Ajde, razbio ove ore, Maksime. Možda pričam nešto što sam htio da kažem. Dobro, ajde mi nacepamo ore, pa ću možda pričati nešto. Posle, ajde, pokušamo da obrnemo novi rekord. Ja sutra snimam, primetili su posljednjih 4-5 klipova, opet sam krenuo Minecraft aktivno snimam, zato što napravo sam, nisam puno snimao Minecraft, mislim zadnje vreme, zadnjih 2-3 mjeseca snimam Minecraft, zato što sam imao problema sa Minecraftom, sad nemam drugi problem sa Minecraftom, ispričat ću vam kad budemo bili, evo sad. Vidite, 63.550. Da, imam drugi problem sa Minecraftom, sad ne mogu da skinem neke aplikacije, ću služiti da loading map, ono ima CP master. Ono mi gliče, ne mogu da otvorim, piše nešto da... Nemam pojma zašto, pre radio sad ne radi, nemam pojma zato, snijam samo svoje mape i neke tutoriale, ali htio sam snijam Skyblock mapu, ne mogu da je downloadam i pokušavam i danas sam pokušavao. I ništa sam htio snijem to još prije 5 dana, sam htio počnem Skyblock serijal, ali nisam uspio zato što nemo... MCP Master ne radi, a tamo ima se downloada. Jedna aplikacija radi, što sam pokazao ono kako skinete Lucky Block, mi se zove Addons, tako nešto. Tu nema Skyblock, nemam pojma zašto, a druge aplikacije ne rade. Pokušat ću još da nađem aplikacija za Skyblock pa da snimamo. Pošto bih stvarno volao da krenem taj serijal, Lucky Block ne snimamo toliko često, stvarno nemam pojma zašto smo odjednom prestali da ga snimamo kako sam ga snimao ono aktivno u julu, avgustu, tačno u julu. A u avgust nisu opet snimu, znači smo sad stali s Lucky Blockom, zato što nemam puno moba, samo nađem još neki mob, još nekog moba pa da snimam, onda ćemo snimati. Želim da snimam još Lucky Blockova, tako da sutra očekajte novi Lucky Block klip. Mogu snimati sa nekim drugim, samo da vidim koga. Da stavim.
Idemo. Hoću dobri rekord. Mi nema šanse dobrim rekord. 68.680. 680. Dobro. Drugi problem sa Minecraftom objasnio sam sutra. Obećavam Lucky Block. Sa nekim mabam. Kako sam rekao mabam. Ode mi telefon. Daj da nastavimo, brate. Ajmo opet ovde, koga briga. Ljudi! Dopisivanja! Nemam problem da izbacim jedno dopisivanje, pa zato ne smijem dopisivanja, ali ja jako želim da nastavim. Nemam, imam opet, nemam zato što hoću da izbacim jedno dopisivanje koje sam smislio još pre 15 dana i ne mogu, već valjda dugačko pa ne mogu da ga izbacim, eto zašto nisam snimao dopisivanja, ali želim da ih vratim, zato što mi se sviđaju. Ja očekujem sljedeće subote novo dopisivanje ću da izbacim, ja ću pokušati da izbacim ako ne uspijem šta se radi. Ali ja bi baš volio da nastavim dopisivanje i nastavit ću. Ako onda smo se izbaci, stavit ću neko drugo dopisivanje. Mislim, smislit ću. Evo ovako. 57.000, 58.000. Ajde, brate! Ono se iznervirao sad, što ovako sporo otišlo. Moramo ovako da radimo. Dobro, nisam uzao druge korde, što je dobro. Ja bih časnio neke mini igre. Kao što je Serbian Gangs bio snimao u prošlosti, Serbian Gangs, pa želim ja se u neke mini igre, ono, najdrža mi je ona, sad ću nam kažem. Bacim. 76.900, najdrža mi je ona u kojoj treba da osvrneš poslednji na ostrvu. Runners, ja mislim, zove jako dobra mini igra i baš mi se sviđa. Tako da, možda ako uspijem da sredim to, možda, neću ništa da obećam, možda ću snimati mini igra ni ništa od toga, ali možda, možda i ne. Vidjet ćemo, zavisi šta uradim, zavisi. Nije ni sigurno će osnijem, imamo dve partije ili jednu. Imamo 6 minuta. Što znači? Dodajte krece. Broj kartice, ma šta? Kako dugasim ovo? Evo ovako. Ajde nastavimo, 7 minuta snijem. Ajmo još jednu partiju i... To da bude to za ovaj video. Sad ću se potruditi maksimalno, ako je to moguće. Ovako. Ajde, cepaj ga. Cepaj ga. Ja, ljudi. Milosave, cepaj ga. Nacepaj ga. Ljudi, mi... Ja sutra bih bacio novi Minecraft video. Danas sam odlučio malo da cepam. Ode mi. Brate, mislim da ubacim još neku igricu na kanal, ali nemam šta. Nešto u Minecraftu još da snijam, a Roblox sam zapostavio sa strane. Nema normalnih mapa u Robloxu, što da se radi, ne mogu često snijam Roblox. Pokušao ću bar jednom nedeljno, jednom nedeljno da snimam Roblox, ako je to moguće uopšte. Izvinjam što se malo derem. Pokušao ću bar jednom nedeljno Roblox, ako je to moguće. Ubaci ga dole. Sad. I posljednji, BOOM! 57.700. Ajmo još jedan video. Ajmo još jednu partiju da odigramo. Čisto da pokušamo nešto da radimo, ako opet dobro rekao da sam kralj ove igrice, ali bukvalno. Dobro, ajde, 8.41 snijemo, 8.42. 8.43. Cepaj ga. Ajde. Sad ću da se potrudim maksimalno što mogu da ovaj video izađe 5. oktobra, želim da izbacim video, prošli video sam izbacio 5. oktobra, pa želim i ove godine, prošle godine je bilo 5. oktobra video i hoću i sada da bude, tako, i sutra hoću video, i preko sutra hoću video, tako da hoću, sad ćemo snimati malo aktivnije, ali to će, aktivnost će da padne za jednu nedelju, dve, opet ćemo se vratiti na ono staro. Ajmo mi da ovo nastavimo, rekao sam neke stvari, tako da, ajde se mi potrudimo da iscepamo ovo. Moću da se potrudim maksimalno. Posle, up, brzo ću bar do 75.000. Ok, buj preko, 76.000. 7.650, dobro, to je to za ovaj video. Ako vam se svideo, udarite like!
izvinjam se, udarite like u video ako se svidio, to je to, lajkujte ovaj klip, subscribe na kanal, sam da snimam ponovno Minecraft Lucky Block, to je to, lajkujte ovaj klip, subscribe na kanal, maš mi igra Lorecraft, to je to, vidimo sutra u sljedećem klipu, čao.